Brate, upravo je zamirisalo koliko neko podrigne na onaj Pariz. Na Parizer, brate, na onu poždrigušu najgoru, brate. Bukvalno, brate, jeb. Veliki pozdrav svim mojim vrglačima i svim mojim najlepšim vrglačicama. Jedan poljupčić za sve vas. Dobrodošli u novi klip, dobrodošli u novi motovlog, ljudi moji. Šta ćemo da radimo danas? Pa za početak mogli bismo da propustimo ove momke na pešačkim prelazima. Da malo da im damo gasa. I onda bismo mogli da se nađemo otprilike sa konstruktorom po gradu. Malo pre sam se čuo sa njim, bukvalno mi je rekao da je tamo negde na Jasičkom putu i rekao sam mu da krene ovamo Dragomira Gajića i to, da se nađemo, da se sretnemo. Tako da sam bukvalno bio na motoru, kretao sam iz ulice kada me je nazvao, tako da bi trebalo da se ovde negde susretnemo. Tako da vidjet ćemo kako će da se završi ovaj motovlog. Vidjet ćemo šta će da se dešava, da se odvija, pošto bukvalno nemam nikakvu temu, samo eto da se nas dvojica provozamo. Evo nam ga i konstruktor sa... Evo nam ga i konstruktor zbre. Gde si konstruktor se? Filip se! Kako si mi legendo? Curno. Curno, a? Aha. Dobro. Jaj, sunce. Če sipaš gorivo, vidim trepće ti, brate. Ne, ovo se vozi isključivo na rezervi. Aha, aha. Znači, sipam 20 litra, pa izvadimo mi gori rezervi. To. Bre, ajde ti, ja čekam tebe, reko da idem da vidimo gde smo, šta smo, kako smo, pa da vidimo gde ćemo. Ali bukvalno najgora situacija koja može da se desi, brate, da te neko cimo da mu nešto odneseš kad kreneš da se voziš, znači ubedljivo! Ja sam mojima jasno bio rekao da me zajete s to kupovinom, brate, kad budem seo da vozim motor. Šta trebaš, ključ? U torbu, brate, si stavio. Proveri. To je bio lucky guess, inače ne znam gde si ih ostavio, brate. Gde si Nikola? Seljaci na moto skupovima, be like... Three days later... To. I onda se upali, ono, brate, ceo, bukvalno. Ajde, pa na mol, brate, najbolje, najjače gorivo ima, realno. Ajde. Miki, zaobilazi. Šta nisi stavio? Če ga umaješ ti, ne sumljam sa lje u tvoje sposobnosti. Dobre, brate, sad sam prošao, nema nigde niko, jedino. A ovaj s ovim golfem, šleper bukvalno može da prođe, on čovjek stoji. Pametan potez. Brate, vraćam se malo pre sa posla. I dole onaj kružni tok ispod cupa, ja uveliko u njemu, brate. I lik iz stare čaršije hoće da mi se ubaci. A vidi da ide mi ne može, znači udaram ga, jedan kroz jedan. I ja, brate, na sirenu, i lik kreće da se svađa. Hoće izađe napolje da se bije, brate. Vidu sam. Hoće da izađe da se bije, brate. Ja ga gledam, rekao, ajde, rekao. Posle nastavljam dalje, bata, brate, prešao u moju traku u suprotan smer. I ja mu lego na sirenu, brate, i kočim, udara me, znači jedan kroz jedan. Ja rekao, brate, ste se špricali vi ljudi, šta vam je danas? Čekaj, brate, pogledaj, bro, 6,5 litra, jedva nabraza i 1000 dinara, ko koga zajebava ovde. Ali
Ja sam to morala da uradim, bre. Okej, okej, nego pun je grad, bili će to nazvaš. Pa neka je, bre. Na kraju Radomira zaustavljaju. Skontala sam ništa, onda da ubacimo u što veći stepen prenosa, bre. To ide. Nisu, prelocirali su se. Ja sam smotao levo na kraju. Ovo ti me crveno? Yes! Da, da. Sad ću da se okrene, ve. Evo, krenut. Ali imaš crveno sad. Da li je moguće da si me zaboravio? Ajde. Ali kad sam znao, ve. Ali kad sam znao, bukvalno. Brate, upravo je zamirisalo ko kad neko podrigne na onaj parizer. Na parizer, brate, na onu poždrigušu najgoru, brate. Bukvalno, brate, jebite, ti super. Aj, piči prvi. Idi u k***, brate. A je, pa to je ono što ti pričam, brate, samo se čuješ kad prođeš. Podsjetio si me sad, priča mi drugar jednu situaciju, neki lik ono autobus vozi i sad brate fora trebao valjda da krene da pretiče, ali išla kolo susret i sad nije mogao da stigne, znaš ono. I kaže, ma šta mu mi namotava ga, znaš. Polako, nemoj mi se skanuraš tu. A morala kola da se natrte u sred krivinih usta. Dobro, ti si makar u većoj prednosti od mene, ti ovde znaš gde je svaka, brate. Znaš gde je svaka, brate, ova linija na putu, svaka pukotina, brate. Hvala. E, i zbog tog razloga sam uvek nekako navikao da idem, brate, gde su gazili točkovi kolima, brate. I onda, znaš, ono, ako ima, otprilike sam donekle bezbedan, ne znaš, jer gazim gde je prošao točak od kola i onda kao tu ima manje, ono. Pusti ga da se ovladi tu. To, da radi u leru, brez. I joj, haos. Čekaj da spustimo. Duplak! Jeste, jeste, mnogo se osjeća gorivo, brate, baš. Čekaj, stani, dobro sam se setio, brate. Ovo me vraća u dane kad sam obučavao, brat. To. Ajde, vidimo se. Čekaj, ja tražim pozadi ove zebancije, brat. To. Još to ovo usko, mislim. How did I weigh half and I flipped it in a double?